Yazsın Boka Mitiç. Bosiljka Mitiç. Bosiljka Mitiç. Ja sam iz selo za gužanje, Oština Surdulica u Srbiju. Oh, pa ja sad mnogo volim boje. Ja volim nešto da si jači, nešto šljašti. Volim recimo tirki znu kao mašnjove moje, pa volim lilu, oker. Ima puno boje što ja volim gi. Minim ga Niš. Niš, ali što ja volim Niš, čista egzotika, ja kada otidnem tamo sviđam se kao kraljica, a mi tako počesto idemo majkami u bolnicu kad zaglavi, ili u Skoplje, volim i Skoplje, ja, i Vranje, dobro, Vranje ona koje natam navam, zato što mnogo mi brzdi tam na kolonizaciju, ali Niš, moj odgovor. Jel, kuvan ili na što misliš, be? Musaka mi je omiljeno jelo, ja obožavam gu i dobro, volim ja još tako da punjete paprike i sarme, ali ja iz punjete paprike i sarme samo sredinku izjedem, ja onoj prvim kupus i paprike, a ne volim isto majka mi kad spremi neki govnarski jela, to ni svinje ne bi izjele, džuvečku i to i to, popar, ona na kvasi leba i turi mas, pa to je da ti izbljuješ samo, ja pre... Šokiram se, pre nerazice može, ja i infrakt da dobijem kad vidim da ona to kuvala, iznerviram se. Slatki, budinko, čikolado, ja obožavam, ja volim i perinač, ja nisam lekce, ne znam kako se to vikaše. Sutlijaš i ja, i to je volim, ali budink mi je omiljeno i ja iznerviram se, majka mi kad spremi salčik i gađala bi go snizam, to od svinje, od mar se pravi, be. Odvratno, puh, ali budinko čikolato. Piće, omiljeno piće, pa žut sok od naranđu, volim bozu obožavam, to je tatko mi kupovara, nije kod šiptari tu neki, ali oni, majka mi više ne dava, vi kako znaješ, da tura tu i da otrujem ne, i volim gazozu, kad tatko mi odkupi, to je od krušku, on kad ide u Makedoniju donese gazozu. Omiljeni film, ovo što ste glupe pitanje. Omiljeni film, pa... Orlovi... Koje ne poleti. A? Ptice koje ne poleti. Orlovi nebe. Nebe, orlovi rano leti. Gledala sam da ne, te je glupo, nego onojbe. Onoj kad umre, onoj devojče, ja rovala sam. Ptice koje ne poleti. Ja to, taj film... obožavam i volim ninđu Jackie Chana. Jackie Chan volim i ptice koji ne poleti. Omiljeni glumac. Kad bi te zapucala pa tebe. Aranđel, on na necu deda je bija u Porodično blago. Ne be, u bolji život, u Porodično blago be! Staras be, on na risku mužu, i on je po kojem umreo. On je bije dede i onu djevojče, ono što umrelo u ptice koji ne poleti. Bata živo je, mi glumi glumac. Glumica. Komšika mi smilja, jebala ti je vrčko, teška je glumica, ona samo koja čini soči, ali sve mu znaje guzica. Komšika mi smilja moja, dobro konačno. Omiljeni pevač, pa volim ga, ja više volim Tozovca, volim Meru, volim Nedeljka, volim... Baje tebe. Nedeljko Bilkić, Tozovac, Era, Boru, Drljaču, ja volim, ono i nema bolje od Bore. Tio, ja volim stariji pevače, oni, to je muzika dobra. Omiljena pevačica, Branka Solović. Branka Solović, ona nema voravna, znači, pa ide tri mesta prazni pa Snežana. Ne, Savić be, Babić, Sneki, ona s dugačke noge, ja obožavam go njuma, ona lepa, ubova žena. Znači, Branka Solić i Sneki. Volim ja i Maju Marijanu, ali samo stare pesme, ne volim ovo Panteri.
Omiljena knjiga. E da ga jebem, zatekli ste me sad, ne mogu ova kolena, prepad. Ja ne mogu sad stvarno da setim, sajmo dalje. Omiljene... Aksor. Što je to? Tašnja! Tašnje, ja obožavam mene, pun mi je doma šifonjerca. Tašnje, ja stalno na pijac kad idem s majkom, ja kupim po jednu. Tašnja, omiljen je. Sport, tepanje. Tepanje ja obožavam i kad boksa se oni u glavu, kad... Ono kad se rve, kad sve, to što to oni bori se stalno na tije sportovi gledam ja tatka mi zajedno. Društvene igre. Cice, mice i čarave bake. Što drugo? Pa ovali ne su društvene igre. Ne ljuti se čoveče. To je skockice. Ne ljuti se čoveče, društvene igre. Lekarka. Ja mnogo volela sam da budem lekarka, da lečim ljudi, disfaljujem ih iz ordinaciju. Onda volela sam da budem stjurdesa, da poslužujem u avion. I volela sam da budem pevačica, ali ja nemam na peo. To je tri to što ja na mene sviđa, mislim. Kakve normalno mi se beti? Ne, neću ja više, ovo je pretaraje se, bebi, skloni. Neću više bez odgovara na ovo. Treba tatko mi da vidi bebe, bebe od mene. Ben ti smrdljivo.